nešto posle 13 sati i novi avion nacionalne aviokompanije krenuo je na prvi let za Njujork. Airbus A330 sa oko 250 mesta prevozit će putnike od Beograda do Njujorka 3 puta nedeljno. Novo pojačanje flote Air Srbije, Airbus A330, preko okeana noseći ime i lik naučnika i pronalazača koji je poslednju deceniju života proveo upravo u Njujorku, Nikole Tesle. Jedinstveni izgled širokotrupni putnički mlaznjak dobio je u Shannonu u Irskoj. Na njegovom farbanju svakodnevno je radilo 30 ljudi. Naša usluga je osmišljena tako da oda počast životu i radu Nikole Tesle. Sastavili smo novi meni inspirisan Teslinim životom, njegovim detinjstvom, školskim danima i životom u Njujorku. Naš unutrašnji dizajn reflektuje 3 ključne reči koje se vezuju za njegov rad. Energija, frekvencija, vibracija. Nikola Tesla je simbol inovacije, istrajnosti i značaja obnove i novih početaka. Upravo te reči najbolje opisuju 140 godina srpsko-američkih diplomatskih odnosa. I to su reči koje treba da nas vode dok gradimo snažniju i bogatiju zajedničku budućnost. U prošlosti direktne vazdušne veze između Beograda i Njujorka posle pauze od četvrt veka obnovljene 2016. godine. Za tih 5 godina Air Srbija prevezla je više od 320.000 putnika na njujorškoj ruti. Air Srbija je tokom 2020. godine vratila evakuacionim letovima i repatricionim letovima 10.310 građana koji su bili Republike Srbije, koji su bili zaglavljeni širom sveta na aerodromima ili u zemljama koji su zatvarali svoje granice. Kada su putnički letovi prestali da rade, kada su aviokompanije prestajale da lete, mi smo mogli da se oslonimo na našu nacionalnu aviokompaniju Air Srbiju, da putuje po svetu, da dovozi i spašava, bukvalno spašava naše građane i ponosna sam što dalje jačate. Biće pojačani broj sati naleta. Kako je najavljeno, novi avion bi trebalo da do kraja maja ima 4 leta nedeljno od Beograda do Njujorka.